Vi ste, dragi prijatelji iz Beograda, stigao je taj veliki dan. Tu Čelos u areni u Beogradu 25. marta. Dođite svi da pravit ćemo ludnicu. Iduće godine 25. marta Combank Arena Beograd. Ok, ready guys. Jeste spremni za veliki spektakl? U Beogradu jedva čekamo. 25. mart Combank Arena. Pozdrav, vidimo se. Pozdrav iz Japana. Evo sad idemo na stage, idemo na Fuji Roku. A to je sve goli kurac, znamo što će biti u Beogradu. Šta ima, e? Baš nam je drago da smo tu s vama i čitajte story. I ako vidite neke dva zgodna mladića, to smo mi. I svakako dođite na naš koncert u Beogradu, u spektaklu, na spektaklima. Ovako nešto niste čuli, to morate doživjeti. To nije normalno. Kako ti dečki sviraju, to je bolest. Pogotovo onaj s dužom kosom. Dođi. Šta se sravi sad? Ne, okay. Smo ono... Prejedeni smo. Ne, to s vama, pazi, Combank Arena, orkestar, svi će biti tamo, ono, samo treba biti glup, propustiti takav spektakl. Ok, hvala.